I kada u poljoprivredi ne cvetaju ruže, kod Milana Topalovića sve zamiriše i u cveta. U godini kada su mnogi odustali jer je stopiran izvoz u Rusiju, ostao je veran proizvodnji koju su započeli njegovi preci. Uvek kad su loše godine, doći će posle toga bolje. A kad su dobre, očekujte da će biti i neke loše. Nije sve idealno u životu i nije uvek uspon. Postoje usponi, postoje padovi. Tako da mi radimo uvek istu proizvodnju, bez obzira na stanje na tržištu. Da li je loše ili je dobro, uvek se radi isto. Ako imate dobru situaciju na tržištu pa povećate veoma puno proizvodnju, onda će naravno pojaviti se velika količina ruža na tržištu, onda će padati cena. Isto tako, ako je smanjenje proizvodnje, pojavit će se tražnja, uvek je tražnja tu negde približna, onda će skakati cena, tako da je to nešto što je tržišno normalno. Sa istim optimizmom ova porodica od 1955. godine bavi se ružarstvom. Za skoro 7 decenija shvatili su da je za uspeh u ovom poslu potrebna ljubav, posvećenost i vera da se ne odustane u godinama kada baš i ne cvetaju ruže. Kad počnu ruže da cvetaju, ja sam ovde svaki dan bar po 3 puta. To je meni zadovoljstvo, jedno zaista uživanje. I ako će se ruža gledati kroz nešto na čemu ćete zaraditi pare, a nećete uživati u tome, onda ne treba ni da je radite. Ali svi proizvođači koje ja znam po Srbiji vole to, vole ružu i ovi koji su odustali, njima je žao, kao da su izgubili deo svog života. Mislim, jako su to teško uradili, su imali gubitke i tako dalje. Ali ne znam, što se tiče saveta, ja sam onako široki shvatanje i po mom svako treba da radi ono što voli. Ne treba nikom nametati, svako treba ima pravo na svoj izbor. A izbor ljudi u Lipolistu je da gaje ruže. Sada su među većim proizvođačima u Srbiji, a njih desetak osvedočeni čuvari tradicije. U znak zahvalnosti ruže su posvetili i festival koji je ove godine napunio 3 decenije postojanja. Mi smo rasadnik Marinković, znači godinama smo na festivalu. Imamo 200.000 godišnje, znači 100.000 ruža se svake godine nova tura sadi, znači što u jednoj godini dođe 200. Prodaje se za Rusiju, sve sadnice idu za Rusiju, ne bavimo se rezanim cvećem. 2 godine se proizvodi jedna sadnica, u proleće se sadi divljak i znači on se na leto kalemi i tek sledeće godine na jesen se vadi ta sadnica koja je spremna za prodaju. Ovde izlažu i proizvođači rezanog cveta, među kojima je mladi Slobodan Đagić. Na dedovini u selu Zvezd podigao je plastenik i započeo lep, ali težak posao. Kao srednjoškolac još sam dolazio ovde na festival i 2 puta sam pobeđivao na takmičenju u aranžiranju cveća. Nakon toga sam otvorio svoj rasadnik i već 6-7 godinu za redom dolazim na festival ruža. I uvek se trudim da nekako budem prepoznatljiv, jer je narod već naučio da na moje štandove, da će dobiti najbolje fotografije. Ove godine smo doneli neke novitete za rezani cvet. Imamo tu mnogocvetnicu koja je hit trenutno na tržištu cvećarstva za rezani cvet, pošto se moj rasadnik bavi rezanim cvetom ruža. Ne proizvodimo sadnice, nego rezani cvet ruža. Teško, ljubav je presudna ka tome. Puno ljubavi morate imati da biste gajili ruže, posvećenosti, od ujutru do uveče, tako da, ali ljubav uvek pobedi. Festival Ruže Lipolista danas je ne samo turistički, već i značajan privredni događaj, ali i motiv ovom selu da istraje u gajanju ruža, čak i kada godine nisu naklonjene ovoj proizvodnji.